I idu pripreme. Već pripreme, već počela snimaš. Pa znam. Molim vas. Dokaz. Baci. Sviši džepa, molim te. Ne može svišći. Mrs. Gasi. Gasi, Tanja. Jed. Još? A ti Majo? Njet. Ajde. Pa joj. Najstrašnije. Bravo, Srđo. Oj, što sam cute. Prisni to dume. Nećeš. Prisni nema više. Nema. Svjedok.